Zvuk? Valjda iđe. Pa valjda si dobro namistio. Namistio si? Namistio sam. Jesi pustolovski raspoložen? Ja se uvijek setim kada smo planirali našu sledeću družinu i onda kad je jedan iz grupe rekao ne mogu da slušam 6 meseci onog bunjevačkog D&D-a. Nećemo reći kome. Pozdrav za prijatelja. A svi su rekli, no, idemo dalje. Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu na kanalu Nećeš da se igraš. Moje ime je Željko, a danas pričamo o pustolovinama. Pre nego što pređemo na ovu fantastičnu knjižicu koju želim da vam pokažem, želim da se zahvalim prijatelju kanala, Conflux Gaming Clubu, prodavnici društvenih igara koja se nalazi u Savskoj 33 u Beogradu ili na web adresi www.conflux.rs. U Confluxu možete da nađete najveći izbor, najveći lager svega vezanog za društvene igre i akcesoara za društvene igre, od boja, minijatura, knjiga za roleplay gameove, raznih društvenih igara i svega mega. Posetite ih ili u Savskoj 33 ili na www.conflux.rs. Danas imam jedno poprilično veliko zadovoljstvo i veliki pozdrav za prijatelje iz Hrvatske, iz Rijeke, pogotovo Nikolu, i predstavljam vam jednu knjižicu koja se zove Priručnik za pustolove. Mali priručnik za velike pustolove. Ovo je knjižica koju je izdao, to jest koju je napisao Nikola Šubić iz Rijeke, inače grafički dizajner, i u jednom intervjuu i kad smo pričali sa njime, rekao je da je ovo napisao zato što jednostavno bilo mu je dosadno tokom korone, a hteo je da napravi nešto na lokalnom jeziku, pošto sve ove igre koje se javljaju u svetu glumljenja uloga ili roleplay igrama su uglavnom pisane na engleskom jeziku i hteo je da napravi nešto što je idealno za početnike. Ako ne, ja bi čak i rekao, čak i za decu. I baš zato je ovo jedan dragulj koji je izdat ove godine. Izdat je u 500 primeraka u Hrvatskoj, inače knjižica potpuno besplatan primerak. Dela je u različitim besplatnim knjižarama, to jest kao besplatnu knjigu u knjižarama, u onim samostalnim knjižarama gde možete ostaviti knjigu i uzeti besplatnu knjigu u raznim parkovima i tako dalje. A on je ovo napisao i izdao uz pomoć Odjela za kulturu grada Rijeke i udruženja Reroll. Tu su naravno fenomenalne ilustracije i mnogo ljudi koji mu je pomoglo da završi ovu knjigu, ali eto par reči o tome. Mi smo dobili nekoliko primeraka, zato što smo ga kontaktirali i on je oduševljen sa onim što mi radimo i želi da proširi ovu knjigu i kod nas. Tako da do kraja epizode, ostanite sa mnom, delit ćemo 5 komada ovog priručnika, tako što ću vam zadati jedan zadatak na kraju epizode. Priručnik za pustolove je all-in-one knjižica za vaš početak u svetu igranja uloga ili u roleplay svetu. A kao što sam rekao, najbitnija stvar jeste zato što je pisan na lokalnom jeziku. On jeste pisan na hrvatskom, ali ono što je bitno kod njega jeste da veoma lako može da se prilagodi na srpski. U stvari, srpski i hrvatski su veoma slični uz poštovanje svih onih koji misle da su veoma različiti, ali ja sam jedan od onih koji u osnovnoj školi još uvek učio srpsko-hrvatski. Tako da ništa od ovoga nije pisano tako da ne može da se razume i kod nas. Dato je u knjizi postavka ne samo za svet u kojem se odvija radnja, nego i to kako da napravite karaktere, kako da, koja je mehanika igre koju je on zamislio, neki prikaz vašeg character sheeta ili
ovog papira sa karakterom koji treba da vodite, opis slika, tačnije, zatim milion, dobro, ne baš milion, ali pregršt različitih stvorenja koje možete da uklopite u neke vaše avanture koje posle smislite, kao i ovih predmeta i opisi predmeta, magija i svega ostalog što vas može zanimati. A ono što je jako dragoceno jeste da knjiga sama po sebi na kraju ima nekoliko avantura koje vam mogu početi, to je koje vam mogu pomoći da odigrate ovu igru. Igra je predviđena za 2 do 6 igrača, bilo gde od 9 do 99 godina i to možemo da potvrdimo zato što smo mi testirali ovu igru tako što smo igrali sa decom. Uzeli smo moje 2 dece, Anu i Petra, i Lacikinu ćerku i zajedno sa odraslima i sa decom smo odigrali jednu avanturu gde su deca totalno uživala. Razlika između ovoga i nekog klasičnog D&D-a ili Dungeons & Dragonsa jeste da je ovo jako uprošćeno. Znači, ne bacate, nije D10, to je D20 mehanika, nego 2D6 kockice su sve što su vam potrebne, to je 2 kockice D6, one klasične kockice koje dobijate uz bilo koju igru. 2 takve kockice je sve što vam je potrebno, parče papira i ova knjižica za početak. Ono što je još bitno jeste da knjižica jako, ne samo da je uprošćena, nego je onako pisana u nekom light motivu i jako vuče na veoma vesele, ali avanturističke teme koje nisu tako mračne, ozbiljne, nema tu neke velike intrige u što deca ne bi razumela. To malo vuče na šalu, malo vuče na šegu, što bi rekli šalu i šegu, a ne toliko na sad krv, ubijanje, skeleti, zmajevi i tako dalje. Ima i skeleta i zmajeva i zombija i vampira sa N, ali oni su nekako uprošćeni i prilagođeni za sve uzraste. U svakom slučaju, priručnik za pustolove je jedna fantastična knjižica koju ćemo jednom čak i da odradimo na nekom live-u, da vam pokažemo kako se igra. A za sada toliko. Puno pozdrava za prijatelje iz Rijeke, iz Hrvatske. Nikola, hvala lepo što si nam poslao knjige, a za sve nas, sve vas koji gledate, mi ćemo da podelimo 5 primeraka knjige, tako što ćemo izabrati najbolji komentar koji treba da sadrži, znači pišite komentare ispod ovog videa i opišite vaše prvo iskustvo u roleplay igrama. Ne neka najbolja priča, neka najzabavnija priča, neka najbolja anegdota ili nešto što ste možda čak igrali sa najraznovrsnijom ekipom ili možda ste čak u nekom roleplayu uveli čak i mlađe osobe. Pišite nam, mi ćemo da izaberemo 5 najboljih priča do kraja ovog meseca, do kraja jula, i tokom avgusta meseca ćete da dobijete jednu od 5 primeraka knjiga. Toliko za danas. Priručnik za pustolove, fantastična RPG avanturica na srpskom, hrvatskom jeziku. Vidimo se u nekoj narednoj epizodi.